kapitanima u tom znaku obično su ljudi koji imaju veze sa znakom lava ili sa znakom riba. Najviše sa znakom lava su, imam, u tom znaku imaju mlade planete, Veneru i Marsa, i oni pričaju da je on kao mlad, kao dečko još u pubertetu postao dobar glumac, poznat glumac, priznat glumac. Međuvremeno se on razvio, pošto je devico na ascendentu, on to želi da bude perfekcionist, idu na lizu, dubinu, jako pametan, jako inteligentan dečko, kritičan na svoj račun, kritičan na račun kolega. Devica je jedna od najboljih znakova za rad, za posao, naročito za, neku, i za filmsku industriju, kako da ne, zato što on u svoje uloge ulazi toliko dubinski, ih je proučava, kako bih rekao, toliko svaki aspekt, svaki detalj, svaku sitnicu on proučava. On, ali, osim toga, on ima četiri planete Stelium, odnosno to je više grupa planeta u znaku Strelca, što ukazuje da je on jako emotivan, dobar, pun nade, pun obećanja, voli da putuje, voli da saznaje o svetu, voli da uči, voli da se druži, otvoren je duha, otvorenog je srca. Koliko ta devica njega sputava, devica je znak ne verujem, proveravam, sve živo proveravam. Ili, ja sam, ako nemam zašto da se sekiram, ja ću da se sekiram za nešto, izmislit ću da ga se sekiram. Znači, devica je znak koji se previše sekira, od toga Strelac je sasvim suprotan znak opuštenosti, znak slobode, znak visina, dubina, širina. O ženama malo više on ima svoju neku imaginaciju, neku svoju bajku, neki svoj film. Treba nešto nerealno, ne može to da se ispuni. Ono što on želi, to ne postoji na fizičkom nivou, na konkretnom nivou. Morao bi malo tu da spusti neki kriterijum, da to realno sagleda konkretno neku ženu, neku osobu, devojku sa kojom bi želio da stupi u brak, u neki odnos ili tako nešto. Uspeh, pozicija, položaj, apsolutno i dalje će biti jako popularan. Ja njemu predviđam i svetsku karijeru, on bi trebao malo da se otisni van teritorija Srbije, da radi za neke filmove, za neke druge države, tu bi jako dobro uspeo. Kad se negde pojavi, jako je privlačan, kad se negde pojavi, svi su karizmatičan, svi se okreću oko njega, svi ga gledaju i bude u centru pažnje. Jako je duhovan, spiritualan, jako ima negde vere ko sebe, jako je religiozan, možda to ne izgleda na prvi pogled, ne poznajemo ga dovoljno, ovako to ne prikazuje, kad se pogleda natalna karta dubinski, onda se vidi da je jako religiozan čovjek. I zna da bude negde brz, energičan u nekim svojim odlukama. Kao mlađi je malo više ja pa ja. Ja sam najbolji, ja sam najveći, ja mogu sve. A kao stariji, umereniji, smireniji, konkretniji, racionalniji, mnogo drugačije lik, osoba nego što je bio kao mlađi. Vage su prvo neodlučne. Imaju vaga kao tas, da ću levo, da li ću desno, hoću sa svima da napravim neki kompromis, dogovora, ne mogu sa svima da budem dobar, a ja to želim. Vaga kao vaga ima problem u partnerskim odnosima, to je sedmi znak zodijaka. Ja ću tu uvijek vidjeti da on, takve osobe koje su poznake ili znak vaga imaju probleme u partnerskim odnosima. Jako je emotivan, jako vezan za porodicu, za dom, za kuću. Kad je porodici dobro, njemu dobro. Kad je njima loše, njemu je loše. U nekim svojim emocijama, osjećanjima ide previše duboko, previše intenzivan, previše ga to nešto boli. On ne može normalno da podnese neki poraz, neku ljubomoru, nešto, nego to mora, cijelo telo ga boli. On je jednostavno, od glave do pete, kako bih rekao, je stegnut, ogromno. Bio bi jako dobar da se ne bavi ovim glumom, jako bi dobar bio u psihologiji, psihoanalitici. Nisu mu u tim stvarima, zna da proceni čoveka, kad pogleda čoveka, on jednostavno intuitivno proceni ko je kakav, kakva je osoba, čime se bavi, šta radi i kako. Kao mlađi je bio malo pretjerivo, mnogo je, kako bismo rekli, tražio leba preko pogača. Bio neko ko je megaloman čovjek, koji tražio mnogo više
nego što je mogu da dobije. Kasnije postao smireniji, drugačiji, shvatio je njegovo mesto u društvu i on će u vremenu samo napredovati, on će u vremenu uspjeti, on se neće smiriti dok ne napravi neki veliki film, neku veliku ulogu, neku seriju, nešto tako. On je jednostavno rođen za glumu, čovjek koji zna šta hoće, koji ima, ne odustaje od svojih ciljeva, iako to jako, neki put postavi velike cilje pred sobom, to je jako teško ispuniti, treba puno vremena, ali on se predano daje tome i on se ne zaustavlja kada krene nešto tako. On mora da postane još poznatiji, još priznatiji, još uspešniji, u vremenu će postati još uspešniji. Ova godina, kad je on prošle godine, koja mu bila jedna od loših godina u životu, postigao tako veliki uspeh, mogu da očekujem da će 23., 24., 25. narednih par godina biti samo još uspešnije po pitanju njegove profesionalne karijere. Ovdje treba da poradi na svojim nekim intenzivnim emocijama koje su jake, koje su dubinske, koje su tvrde, teške, ne popušta u tome, mora tu malo da nađe neki kompromis, da ishendla to, da propusti kroz sebe. Zna da bude jako odgovoran, znako, jako ozbiljan, da poštuje hijerarhiju, da poštuje red, pravila, da poštuje starije ljude. Jako dobro, bilo bi dobro da se bavi nekim sportom. On se bavio, čini mi se, kao mlađi sportom, ali trebao bi da nastavi da se bavi sportom. Ali bi bilo možda više neki rvački sportovi, neki borilački sportovi, kontakt sportovi, da imamo kontakt sa osobama. On je imao, koliko ja znam, vezu sa starijim ženom, ali on vodi i mlade devojke, on nudi mlađe devojke, ali devojke te mlađe moraju da budu vezane za porodicu, za dom, za kuću, žena koja voli decu, koja voli da skuva ručak, da dočeka supruga kući itd. Ali zna brzo da prekine neki put u vezi, da uđe nepromišljeno, da to bude neko kratko vreme i onda da raskine vezu. Nestabilan je u tim vezama. Tu mora malo da poradi po tome, da shvati da te veze moraju duže da traju. I ima svoju neku imaginaciju, neku bajku, neki film kako bi ta devojka trebala da izgleda. Prvo on vidi nju da je ona najbolja, najveća, ne znam šta, sve naj, ali svaka medalja ima dve strane. Posle toga dolazi do razočarenja, baš do velikog pada i do velikog razočarenja u ljubavi. Da. A čovjek s kime nema kompromis, on kad nešto zapne, on nije imao dobro, ne bi trebalo se družiti sa licima koje su s one strane zakona, to mu jako smeta, to mu nije dobro. Miodrag Radonjić, pametan, inteligentan, sve ga živo zanima, sve bi živo da zna. Mora da napravi kompromis, ne da 10 stvari odjedno hoće, želi. Od tih 10 stvari mora da kaže, hoću ove dve da završim, da ide do kraja da završite dve stvari. Tako je. Čovjek koji je vezan za materiju, za novac, koji je vezan za imovinu, koji voli da uživa, hedonista, koji voli da ima novac, koji će u vremenu postići velike uspehe. On zna da u vremenu može to da postigne, da ne može, on tek ima oko 32-3 godine. On će, kako ide vreme, kako idu koje godine, biti sve uspešniji, sve poznatiji, sve bolji. Sve bolji glumac nego što je sada. U nekim stvarima zna da bude jako brz, jako impulsivan, brzo, naročito privatnim stvarima, sa svojom primarnom porodicom, sa suprugom i sa decom, ne znam. Zna da bude jako impulsivan, jako brz, da se tu radi, gradi, nema tu sedenja kod njega u kući. I on kad je bio mali, to se radilo, to se gradilo, nije se tu uživalo u toj kući, to su non stop svi negdje nešto radili. Jako je veliki borac za pravdu, za istinu, neko ko bi poginuo, kako bih rekao, znacima navoda za pravdu, tako je, da. Njemu je jako potrebno da ga neko voli dodir, da ga neko pipne, da ga neko zagrli, da ga neko uhvati žena za ruku, da uživa u tome, da. Putovanje mu je jako dobro, to je inostranstvo, to bi trebao da se bavi time. Inače, kako vreme prolazi, on će biti sve više uspešniji što se tiče posla i glume njegove.
radit će i neke druge poslove, ekonomiju, bankarstvo, nekretnine, restorani, izdavaštvo, putovanja, saobraćaj, ima mnogo, mnogo i drugih interesovanja osim za glumu. Čovjek i on je jako mlad, 34 godine, čovjek koji će u vremenu uspjeti, koji će u vremenu, isto slično kao Baća, oni su u vremenu će postati još bolji, još on zna jednostavno da radi vrijeme za njega. Odgovoran, disciplinovan, poštuje hijerarhiju čovjeka. Što se tiče posla, ja se ne plašim za njega, on će napraviti jako veliki uspjeh, jako veliku karijeru, bilo ovdje, bilo na stranstvo. Vidim da ima puno planeta u znaku Vodolije, Vodolije između ostalog vezano i za Rusiju, tako da tamo može postigne još veći uspjeh. Malo ove godine problem u vezi žena, vezi devojaka sad ima. Ove godine bi mogu da, do kraja ove godine bi mogu da se oženi ili da nađe neku devojku s kojom će da živi. Astrološki gledano, i ti kad živiš sa nekim neko određeno vreme, to se smatra kao brak, bez obzira što ti nisi potpisao na papiru. Šta bi morao da radi? Morao bi da radi malo na svojim emocijama, toliko su intenzivne, toliko su jake, toliko su dubinske, da nije to dobro za njega, za srce, za pritisak, mora tu malo da popusti, da iskendluje to, da propusti kroz sebe te preterano dubinske emocije. Njega zanima negdje i ezoterija, okultizam, i metafizika, i astrologija, i svašta nešto. On bi bio jako dobar u ovom poslu kojim se ja bavim. Da. A inače zna da bude i jedna strana njegove ličnosti jako srećna, jako zadovoljna, čovjek koji širi karizmu oko sebe, širi nadu oko sebe, širi dobrotu. Uvijek kad se pojavi, on je raspoložen, fin, kulturan, dobar, ali u sebi on ima taj neki grč koji ga muči, koji bi trebao da otpusti. To mu je još iz primarne porodice poteklo, od majke, od oca, od braće, sestre i tako dalje. Jako pametan, jako inteligentan. On, ako idu svi do levo, on će ići desno. Želi da se razlikuje od drugih. Nije po istom kalupu pravljen kao i svi drugi. Jednostavno čovjek koji je avangarda negdje u svom poslu, koji želi da bude ispred svoga vremena i koji će uvijek biti ispred svoga vremena. Da. Voli devojke koje su slobodne, koje su negdje i razvedene, slobodne, koje su imaju slobodna shvatanja. Ova godina, iduće godine su jako dobre za njega. Za njegov uspjeh, za njegovu karijeru, za prosperitet u životu bilo kom polju. Ono što bi trebalo da obrati pažnju je urogenitalni trakt, tu je najosjetljiviji ruma, kičma, to je kasnije kosti. Nervoza, zna da bude da neki put stres, napetost, nervoza. To je bolest savremenog doba, zna da bude jako nervozan. Tu bi morao da iskreno, mada to on tako ne izgleda, on se napravi pred ljudima da to sve super, a u sebi se on jede. To treba da se poradi na tom njegovom unutrašnjem delu, da se on opusti, da propusti kroz sebe. Da.